Ako vam se sviđa ovo što radimo, bilo bi lijepo da lajkujete video ili dislajkujete video ako vam se ne sviđa, da subscribe-ujete na kanal i da komentarišete. Tako je, što mislite o Marinom novom albumu ako ste ga slušali? Ovo je vrlo iznenadno. Ja ovo nisam znao da mi danas radimo. Bukvalno, znači, kad sam vidio juče da izlazi album, nisam mogao ni oka da sklopim. Ako imamo malo energije danas, to je zato što smo obojica bolesni. Tako imamo jednu bolest. Danas smo ovdje došli da slušamo Mariji novi album. Marija in question je Marija Šerifović. Ne Marija Žeželj. Ne Marija Žeželj. Šerifović. Tako je, ne Marija... Magdalena. Magdalena. Marijin šesti studijski album. Koliko sam nas konto, bila je veća pauza baš između petog i šestog. Pa skoro cijela decenija prošla. Pa da. Jedna decenija. Izgleda da svako kuđe uz SD Grand da pravi pauzu od 10 godina. Pa možda im je to u ugovoru. Da. Ali kao, stvarno moguće je. Jer kao znamo da ljudi koji su u Grandu imaju nikakvu slobodu. Jezive ugovore. Da, kao jezive ugovore, bukvalno. Moguće da postoji neka tačka u ugovoru koja je kao, ako ćeš izbacivati album, moraš da izbaciš kao deo Granda ili mi dobijamo neki procenat ili tako nešto, ali Marija je još uvijek u zvijezdama Granda. Da. Tako? Ona mi toliko nema smisla za zvijezde Granda, zato što Marija Šerifović je pop rock, neki pretežno žanar, pop baladi i tako to. Prelijepo pevanje. Zvezde Granda je none of that. Pa nije taj žanr. Mislim, ima je dosta dobrih pevača tamo, ovaj kandidata, ali uglavnom je fokus na tom nekom... Folkić. Tako je, da. A što Marija uopšte nije? Bukvalno. Mada, ko zna, možda će ovo biti... Vidiš, prva pesma s ovog albuma je drugačija. Možda će ovo biti drugačiji album. Folk. Da, znam se ona sad krene. Bibi, habibi. Ja sam drugačija nego što sam bila pre. Slušajte me, sad sam iz Grande izašla. A možda i nisam. Nema se. Meni je Marija fascinantna. Yes. Dakle, ona je jedna od naših najpopularnijih pevačica i najuspešnijih i također najvoljenijih, recimo, po svom glasu. U smislu, ljudi kada pričaju o pevačicama kod nas koje kao, jo, one super pevaju, one nisu pevaljke, ljudi često pomisle na Mariju Šerifović, što je super za nju. I drago mi je da je neko ko je prvog lezbijka, drugo romkinja, toliko popularna i da. Toliko uspešna i toliko ljudima nisu bitni ti, to jest nisu bitne te crte njene ličnosti samo zato što je ona toliko talentovana. E sad, da li to ljudi rade kao nije im bitno zato što to ignorišu ili zato što stvarno ne vide to kao neku, da kažemo, izdvojenu kategoriju, recimo, vidjet ćemo, ne znamo. Pa ja više mislim da je zbog nje tako. Mm-hmm. Jer ona nikada nije pristupala svojoj karijeri sa, ja sam gej. Da. Vidite, ja sam romkinja, pa, ili šta god od toga. Pa pazi, u slikama za svoje albume definitivno je ona bila kao, ja sam gej, ja sam bučica. Da, ona na motoru, šta je ona bila? Ne, sve nje, znači ako se desi nekada mi budemo slušati sve njene albume, ja mislim da ću ja vrištati kada budem pravio vizuale za albume iz Instagram i sve ostalo, jer to je ta neka buč lezbijka estetika. Pa dobro, mislim, ona je takva, mislim, nije to isforsirano, nego samo kao tako je. Da, takva je ona kao osoba. Pritom to što tako izgleda, mislim da je to jedino što je kao očigledno, ali ovo kažete drugo što se tiče karijere, pojavljivanja medijskog, bilo šta, ništa nije isforsirano, ništa se ne gura, nameće, nego samo postoji i ponaša se kao normalna osoba. Tako je. Bez ikakvih kompleksa i čega god, tako da super. Pritom ja ne znam ni jednu drugu poznatu ličnost koja je ovoliko poznata kao ona, a da je javno deklarisana kao gej. Ana Brnabić. Ima širu publiku, a da ne nameće to. A drugo, da promoviše to na neki način gdje će samo pokazati ljudima da je to normalna osoba. Tako je. Da ne razlikuje generalno od drugih ljudi to sa kime je ona u vezi. Pritom i to sa kime je ona bila u vezi, to tako stvari se ni ne znaju. I ako se znaju, nisu fešta, jer samo kao ne pravi se skandal od toga, samim tim ne nameće se, to je to. Ali sećaš se onog videa kad je ona na ulici se drala neku ženu da uđe u auto ili kako već? Mislim da se nije drala na ženu da uđe u auto. Ja se, njen. Ali bukvalno se baš nešto i nešća kako ide. Ne znam, to je bio jedini skandal koji njenoj Marija imala, da. A to je bilo ove godine, ona je aktualna koliko, 10 plus godina. Pa jače. Ona, njen prvi album je tipa 2003. da. Kada je, možda ne 2003. jer sad sam skonto da je ona tad imala 17 godina, ali dobro da. Marija je najpoznatija sigurno zbog njene pobjede na Euroviziji. Ona je logično bila prva predstavnica Srbije, kad je Srbija išla solo. Prvi odlazak i kao pobjeda. Wow. A to je odlično, da. Svaka čast. Da, naravno, njena pesma Molitva. Inače,
I jedna drugarica moja je išla na nekoliko njenih nastupa i ona kaže da Marija na svojim nastupima izbegava da peva molitvu, nego pusti publika da peva tu pesmu. A mislim da generalno to rade svi poznati sa svojim najpoznatijim pesmama. Zato što ih mrzi da pevaju više tu pesmu, a drugo zato što svi ljudi znaju tu pesmu i onda kad ljudi pevaju u glas svi, onda to zvuči moćno. Meni je fascinantno što se stalno provlači za tu njenu pobjedu na Euroviziji, da je opet namešteno, da je pobjedila zato što je gej, zato što, ne znam, sve to što je bilo sa politikom Kosovo ludila te godine i to, u tom periodu. Ja i dalje mislim da je to najfair pobjeda i kada je kao ta pesma je samo iconic. Bukvalno. Mislim, kapram da je pomoglo. Je li imaš ti bilo koji drugi kao pozitivan pridev u svom rečniku koji nije iconic? Pesma je moćna, odlična, savršen tekst, odlični vokali, odlični prateći vokali, odlična atmosfera, pa tek onda iconic. Koji ima dosta stvari koje su loše, pa su iconic. Ali da, na Euroviziji često ljudi tako vole da pljuju kada kao je nešto samo... Mislim, ne da pljuju, ali pokušavaju da nađu druge razloge zašto je nešto pobedilo. I sad, nekada je to validno, tipa Ukrajina prošle godine, pa i Švedska ove godine, recimo. Ali onda šta možeš reći za molitvu, šta možeš reći za euforiju, šta možeš reći za tipa Måneskin kad su pobjedili 2021. Kao samo ne možeš i samo treba da prihvatiš da su odlične pesme pobjedile i da ne, 2007. nije trebalo da pobjedi Ukrajina sa Densi, Glaša, Tumbaji. Koliko god je ta pesma za jebancija i sve ostalo i kao drag kraljica koja zajebava ljudi i sve ostalo, da, ali Marija je rasturila u stvari te godine. Kao bukvalno niko umjesto nje nije mogao da pobjedi, a da to ima smisla. Šta ti očekuješ od ovog albuma? Koji se inače zove Dolazi ljubav, to smo zaboravili da kažemo. Pa očekujem i dalje neke balade, očekujem da će da bude dramatično samo i dobre vokale. Što misliš da će imati ikakve veze s onim njenim singlom od prošle godine, gdje je ona kao... Dobar vam dan. E, ta pesma, tako je. Nisu slični vizuali, ali ovako, mislim u stvari jesu, taj što je stavila valjda dalje cover od albuma, nemam pojma. To mi jako daje vibe to covera za tu pesmu, tako da moguće da će biti slično. Da, crveno, crno, nekako mračno. I možda samo drugačija tema, ali da. Koliko je ta pesma bila smiješna kad je izašla? Jer je ona to izbacila kao big brain moment, e ljudi, nas društvene mreže kvari, kao da, mi to pričamo posljednjih 10 godina, da. Stalno pričamo o tome da su jedne iste teme i kao koliko god to nije nova tema, opet mi nemamo takve pesme kod nas. Dobro, to jeste istina. Hoćemo da krenemo sa slušanjem albuma, pošto nema baš puno što se kaže o njoj u smislu kako ona radi na svojim albumima, jer dobro, ni ti ni ja nju ne slušamo nešto koliko treba uopšte i kako već. Malo smo čitali o njoj, čisto da ne uđemo u ovo samo kao Meni je zanimljivo što ona, iako je toliko moćan vokal i sve ostalo, ona je tokom cijele svoje karijere napisala, to jest radila na samo jednoj pesmi sa njenog tipa prvog albuma i na tom albumu, to jest za tu pesmu je uradila samo muziku. Što kao, draga, ajde da pokušamo da napišemo tekst neki. Ajde da uradimo još neku muzikicu. Može novom albumu, ko zna, vratno piše u opisima tu na YouTube-u, pošto još uvijek nije izašlo na Spotify-u. Pa dobro, ovoliki intro zato što je to intro za album. Prva pesma, drugačija. Ajde uđi da vidimo da li je možda ona radila na njoj nešto. Dakle, ne, ona nije ništa radila. Okej. Okay. Nema veze, vjerojatno je lijepo pevala. Jesam ja lud ili ovo posjeća neku pesmu od Aleksandre Prijović? Ja to žao ne slušam, tako da ne znam. Stvarno ne znam, meni ne. Mislim ovako sad na slušanje prvo, ne čujem ništa. Slab početak. Pa jeste malo slaba pesma. Okej, slatka je u njenom fazonu, ali slaba. Nijedan moment nije wow. Tekst, ajde da kažemo da je eto zanimljivo samo zato što je, što ti kažeš, tema koja nije kod nas učestala i s obzirom na nju kao osoba koja iznosi tu pesmu, značenje je malo jače, pojačano. Mhm. Ali čak ni vokalno nije nešto wow. Pa da, mislim ovo na kraju je bilo nešto kao bolje, ali ne znam, valjda zato što znamo šta može i onda očekujemo mnogo. Ovo je kao bukvalno ono middle of the road, ni smrdi, ni miriše. Nije loš.
Da, zapravo. Nije loše, to je, ajde da kažemo, bitno. Druga pesma, Ja sam, i izgleda da ovi spotovi koje ona postala na YouTube predstavljaju kao neki filmić, recimo. Povezani su. Da, ali jel te, mi smo ovdje da pričamo o muzici, a ne o spotovima. Ni ovdje nije radila. Ni na čemu. Ni na tekstu, ni na muzici. Pa, a vjerojatno nije ni na čemu do kraja. Ali vidimo da je tekst pisala Bojana Vunturišević. Aha. Što mi je fascinantno da ovi... Pored još 4 osobe. Ali mi je fascinantno da sada ove poznate ličnosti koje su mnogo duže na estradi uključuju novije umetnike u svoje, svoje pesme, što mi je zanimljivo. Ja sam bistra, mutna, lepa, ružna, niska. Hoću da uđem u tebe kao alien. Malo taj da instrumental pozadi zvuči. Bravo. Ne, šest. Jača pesma od prve, ali ima malo onaj problem koji imaju dosta sadašnjih naših pesama, gde, mislim ne samo naših, nego generalno sadašnje muzike, gde je vrlo oskudan instrumental. Bukvalno instrumental se sastoji samo od bita, mislim ne bukvalno, ali bit i u pozadini klavijature koje ti daju akorde. I eventualno možda tu i tamo ćeš imati neki instrumental dodatan da doda melodici, ali to je baš oskudno. Jedna strofa, jedan refren, strofa, refren i pesma se završi prije 3 minuta. Mislim da traje kao 2:20 recimo. Samo prebrzo se sve završi. Ono što jeste u pesmi dobro je samo kao njeno pevanjem, ja mislim, meni. U smislu, tiho peva strofe kako bi te spremila za mnogo, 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 mnogo jak refren. I to je pametno urađeno i sviđa mi se i tema pesme. Ljudi pišu kontradiktorne stvari ili uvredljive stvari o njoj. I ona je kao, da, važi. Ja, yeah, sve to tačno. Aha, ok, super ste, da. Da, tekst je meni baš dobar. Mnogo jeste zbrzano i... Iako su te strofe pred refren tihe, nekako su mi previše tihe. Možda nisu previše tihe, ali onda je instrumental jači od, od pevanja. Okay, da. Tako da sam na početku slušao i razmišljao kao, borim se da čujem šta govori. Aha, znači, ali... hoćeš da kažeš da tekst nije ušao u tebe kao alien. To. Ok. Mislim, lepa je pesma i vidimo da je za sada, što se tiče i fazona i muzike i svega, jako povezano. Da. Prva i druga pesma, što je super. Malo mi nema smisla sa nazivom albuma. Dolazi ljubav, ona je samo kao, prve dve pesme su refleksione, gdje ona znači peva o sebi u suštini i o načinu kako nju ljudi vide. I samo kao, dobro, ali kako to dolazi? Pa možda će reći da voli sebe. Pa možda, nadam se, kao to bi meni palo na pamet sad. Zašto je bilo potrebno petoro ljudi da napiše tekst za pesmu od kao... 2 minuta. I sve ukupno možda recimo 20 stihova? Ne znam. Kao što radite? Ne, meni stvarno nije jasno. Idi dok te volim. Treća pesma. Ok, Toxic Queen. Muziku i tekst pisao Miloš Roganović. U suštini Marija opet ništa nije radila na ovoj pesmi. Ali barem nije petoro ljudi pisalo tekst. Da. Slabo nekako. Još je kasnije da podigne. Pa, nadam se. Ajde sad podignemo poslednje. Bravo! Opet sam se nežio. Opet, prekratka pesma, prebrzo se sve dešava, nije baš nešto inspirativno napravljena, ali taj visoki moment pred kraj pesme je bio mnogo jak, predobar. Ja nisam baš siguran koja je poenta teksta. Kao, mi se volimo, ali ide pre nego što se ne volimo. Ja mislim da je to fora, kao, dok je još uvijek lepo, nek se tada završi kako ne bi posle bilo ružno. Ali što ti kažeš, Toxic Queen? Ova pesma je za sad bila...
što se tiče muzike najbolja, kao najmoćnija nekako, i ovde ima onih tiših delova, nižih, koji sarađuju mnogo bolje sa instrumentalom, bolje mi nekako nego prošle. Pesma napreduje, kao kreće onako malo slabije i onda kao posle dođe do vrhunca nekog, i to je ono što nam fali u mnogim pesmama danas, tako da mi je to jako cool, baš sam se oduševio što je bio taj kao jak moment. Da, ima taj jak moment, ali čini mi se da je cijela pesma napravljena oko tog momenta. U smislu da 2.5 minuta pesme bude baš underwhelming, jer stvarno kao nema baš ništa impresivno do tada, plus nije loš tekst, nego samo loša poruka. Taj jak moment jeste jak, ali da li to čuva pesmu od toga da ne bude kao middle of the road, mediocre, ne znam, ne bih rekao. Četvrta pesma, Ko broji moje rane? Boris Subotić, radio muziku i tekst. Znači, Mario, opet ništa. Bukvalno ovaj ceo album za sada je kao victim mentality od početka do kraja. Ali ista progresija kao u prethodnoj pesmi. To su prethodne dvije pesme. Tiho, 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 i onda se ubaci jak bas i neka imitacija dal električne gitare i gudačkih instrumenta, samo kako bi dalo jačinu. Ajmo nešto drugo. Pa mislim, generalno to je njen fazan. Kao mislim da su i prethodne pesme na sličnu foru. Pa jeste, ali kao imaš kao 20, ne 20 albuma, 6 albuma, ovo je 6, i 20 godina si na estradi, to jest baviš se ovim poslom, kao ajde nešto promijeni, aj malo, molim te. Bravo! Wow. Ti se oduševio, a? Da. Ovi spot je fenomenalan. Iako ga ne komentarišem, oduševio sam se. Pa dobro, mislim, nekako mi se čini, koliko god pesme bile slične, da je svaka bolja od prethodne. Mislim, ne znam. Kao moćnija na neki način. Ne znam, meni je još uvijek ja sam najbolja. Nisam bio uzbuđen kada smo krenuli da slušam ovo zato što sam znao, ali bukvalno sam znao da će da bude sve na istu foru kao i sve njeno prethodno. Ali kao, ajde, da damo šansu. Klasik Marija, peva samo lepo i balada. Da, kao pop, rock, balada, gdje ona super peva, gdje je ona iz nekog razloga uvijek besna u strofama, u refrenu je kao moćno, opet svi tekstovi za sada su kao victim mentality, meni je najteže. Mislim, da, kao ima taj moment gdje kažeš ti žrtva. Ne deluje mi baš kao da je u pesmama ona jadna, ali jeste žrtva. Ali dobro što nije jadna. Ljudi mogu da pate i da im bude teško bez da budu jadni. Ali da, malo, ne znam, kao kako si ti umetnik, ako su ti sve pesme uglavnom tužne ili tako te žrtva, kako se onda ti osjećaš? Mislim, ja ne vjerujem da se ona osjeća stalno tužno ili napušteno ili što god. Da li je onda njene pesme njoj ispuštaju energiju? Kao ne znam. Ne znam, pa moguće da ona samo kroz pesme izbacuje nešto što drži u sebi, jer kao verujem da je teško biti, mislim, understatement, ali da je teško biti žena, gej i romkinja u Srbiji. Još kao Marija se ne vodi klasičnim idealima lepote kod nas. Na svakom ćošku u našoj konzervativnoj sredini će neko da nađe nešto da joj zameri. Pre svega samo zbog toga kako se ona predstavlja, u smislu kako ona izgleda, neću uopšte gledati kakva je ona kao osoba, niti kakvu ličnost ona predstavlja javnosti, tek onda, jel te, kako ona peva, kakve su joj pesme i sve ostalo, tako da mogu da razumijem da ima dosta tih emocija koje samo, neću kažem drži u sebi jer kao ne želim da pretpostavljam, ali koje će ona na vrlo lak način da izbaci, da projektuje kroz te pesme koje opet su na ovom albumu gotovo sve iste, ali ako to njoj pomaže da samo bude ono nenormalna, vesela, energična kakva jeste, neka. Peta pesma, Vozi me ili Vozi me. Rećemo Vozi me. Ide gas. Ništa ona nije radila na pesmi, šok, ali ajde da vidimo. Znaš kako sam se ponadao zbog tih pim, da. Pam, pam, da će biti nešto malo zanimljivije. Disko. I onda kao samo nestalo i onda opet sram te bilo čo. Kao okej, okay, ajde. Ne, ne, pomeša se to Jelena. A, da. Ja ovdje ne čujem ništa što je rekao.
Uf, kako slabo. Daću joj barem malo dodatnih poena zato što je pesma inspirisana tim nekim synth popom 80-ih, ali toliko malo energije ima. Kao ti i ja trenutno imamo više energije od nje. Od nje u smislu ove pesme. Mislim, ova pesma bi trebalo od svih da bude najviše kao da hajpuje, da raspoloži, a sve ostale su više to uradilo nego da. Ovo. Kao ovo je vozi me, ti i ja sami, gradovi su iza nas, kiša i sve ostalo i kao ti se voziš i lijepo ti je sa tom osobom i mjesto da to bude kao tipa Baby Doll, hajde da, znaš, da te ta pesma, da imaš taj vibe, da si ti kao wow, leto je lijepo i sve ostalo. Ovo je kao, možda, ako, mislim, ako ti želiš, ne znam, ali, vozačka, Ali apsolutno svaka strofa do sada, znači u svim pesmama prije svakog refrena je bila tipa ja gledam u ovu sliku i ram je zabuđao. Svaki put. Pa da, bogom u svakoj pesmi, kao što ti kažeš, je isto strukturirana pesma. Da. Kao na isti način, sve isto funkcioniš. Pesma se ugasa pola minuta pred kraj. Još uvijek pokušavam da shvatim zašto dolazi ljubav, jer ovdje je sve samo odlazi ljubav ili odlazi ljubavi. U ovom stanju nam stvarno nije bio potreban ovaj album. Te kao imamo nula energije i još slušam ovo i kao samo... Ideja za ovu pesmu bila savršena. Ova pesma je stvarno mogla bude baš dobra. Ima neke elemente koji su dobri, kao samo pesma je tako napravljena da zvuči mnogo slabo, a ne bi trebalo zvuči slabo. Tako je. Baš je slaba, mlaka pesma. Možemo pričati o tome koliko je Weeknd samo sa izbacivanjem Blinding Lights napravio toliku, ne revoluciju, ali toliku promjenu u muzici da su sad svi opsednuti time da pokušaju to da repliciraju sa nečim inspirisanim 80-im. Ali kao bukvalno ali svako to pokuša. Ali ne ide. Samo rijetko kao, kome uspjelo. Znači Blinding Lights, koliko god ja ne volim Weeknda kao osobu i kao umetnika i sve ostalo, ta pesma je pesma. Savršena je. Da. Ali ova pesma... Ali pesma Vozi me nije savršena. Baš je slaba, baš. I mnogo slabi vokali. Kao, je li ovo peva Marija Šerifović ili... Ko ima slab glas? Ana Brnabić. To. Ajmo dalje. Ova pesma se zove Alo uzvičnik. Tekst pisao Milan Lača. Opa, Darko Dimitrov radio na ovoj pesmi. Haris Rahmanović i Nino Mujagić. Okej, okay. Darko je radio. Ovdje svaku pesmu radio neko drugi. Pa, kolekcija pesama... Znaš kako, ako ništa, bar su spotovi povezani. Da. Aj to da kažemo. Opet on mi gudački, gudački instrumenti. What the fuck? Oh, we're going to Islam. Ajde, baba, pevaj. Ajde. Ok, mislim da će biti neki jak pogled sad. Baš je sad. Sladak si. Reći ću samo da mi se sviđa što je barem promijenila žanr neki i malo eksperimentisala sa ovom pesmom. Da, ova je baš drugačija. Najzanimljivija, ja bih rekao. Definitivno. I zvuči iz monotonije ostalih pesama barem. Pa jeste, zanimljivija, mada sam ja očekivao da će biti jača, jer se zove Alo s uzvičnikom i pripuke rekla Alo, rekla Alo. I onda sam se zbunio, mislim da će tako biti do kraja, ali nije. Ali da, definitivno je drugačija od ostalih. Same team je nama zanimljivija, zato što je samo drugačija. Izvini, sad sam ja preuzeo ulogu osobe koja zeva dok snimamo, izvini. Sedma pesma, Pola sunca, Marija Šerifović featuring Matija Cvek. Tekst i muziku radio Bane Opačić. Opačijać. Opačić. Jaša!
Ja mislim da će ovo biti neka pop rock balada, šta ti misliš? Imam neki vibe da. Mislim, lijepo peva čovjek. Ne mogu ništa da kažem loše. Znači, opet, ubacivanje električnih gitara kako bi pesma bila intenzivnija, umjesto da se uradi bilo šta drugo zanimljivije. Kako se zna da će biti rock balad? Nostradamus. Znam što je ovdje bilo, da se naviknu na mrak i onda da digne nešto. Da, da je onako samo pojačala i izvukla još više. Tako je. Tu radila u onoj trećoj pesmi, četvrtoj. Bravo. Wow. Uuuuđ! Ajde, nešto! Tebi je dobar, Rani. Wow, pesma Pola sunca urađena preko Pola kurca. Pa dobro, izabrala je pravu osobu za duet. Neko ko može da parira. Izvuče koliko je ona, da. Tako da... pametno. On kad je krenuo, iskreno oduševio me. Iako je početak pesme, kao bilo je toliko dobro. Jeste. Kao nisam morao čekam kraj da bi se... Sjećaš se kad smo slušali Prijovićkin album i kad je ona imala onaj duet sa... sa Dejanom Kostićem. Dejanom Kostićem, tako je. Koliko smo se oduševili kad je on krenuo da peva i koliko smo jedva čekali moment da njih dvoje zajedno pevaju. Da. Ovdje me to nije uhvatilo. Bio je jedan mali momentić, ali opet se nije... čuo on, ja mislim, da je on bio. Da, nije se on čuo dovoljno. Ne znam, baš mi se čini da je ovaj album sklepa na brzinu izbačen, jer jel te sad svi izbacuju, pa kao ajde, to je popularno. Opet, ajde se zahvalimo Milici na albumu Posesivne i njenom uspjehu prošle godine. I ništa, ajde da napunimo arenu Milici. Ne, ovaj album je definicija onog mima kad Baby Doll kaže izvini Majo, ne mogu, dosadno mi je to, ili kako već ide. Iako radi balade, on ima dosta balada koje su spektakularne. Razumem zašto ljudi vole to da čuju od nje i vjerojatno je zato sad radila to, zato što to ljudi vole njeno. U ovom albumu za sada nisam čuo nijednu pesmu koja je na istoj ravni kao neke njene prethodne koje su popularne s razlogom. Ali opet to je taj victim mentality i mi smo svi žrtve, nama je najteže, koji je kod nas popularan, zato su određeni ljudi popularni, zato su određene pesme popularne, zato su određene teme popularne. I samo kao, ajde, možemo da budemo zadovoljni sobom, možemo da kažemo da želimo da bude bolje, ne moramo da se žalimo samo na prošlost i to je to. Ajmo na posljednju pesmu s albuma, Moj grad. Tekst pisao Mila Miletić, muziku radio Saša Nikolić. Ajmo. Plot twist nema vokala, ovo je samo instrumental. I pošto zove Moj grad, čuje se ono, autobus. Kontrola u vozilu. Molim vas, pripremite svoj... Više kratu. Nema toga. Znam. Sad samo dođe njih destoro u GSP-u i kao... I ja kažem srednja škola. Kao, kad su rođeni, kao, I don't know, 2009 or something. Kao, pa leave me to. Alone. Znaš da 2009 to ide u srednju? Osobe 2005 godine. Su ove godine napunile 18. To je strašno. Yes, ja sam krenuo u školu 2005. Ja isto. Ne, nisi ti 2006. Bar je promijenila žanr. Pamti moj grad, gdje smo se sastali, voleli, rastali. Marija je pogriješila žanr. Misliš? 100%. Jel, ovo je toliko dobro leži zapravo, da. Toliko dobro izvukla sve. Mislim, njena tri... majka da. Se bavi, ovakvu muziku snima u suštini. Sigurno je i Marija odrasla uz ovakvu muziku i samim tim taj način pevanja ju je prirodniji nego pop, rock i tako dobro, to. Da. Ali ono, ko zna, mislim, svako može, ne može svako sve, ali svako može da pokuša sve, ali mislim da ovaj tip muzike njoj mnogo lepo leži. Ja isto mislim, ali mi nije jasno šta ova pesma radi na ovom albumu. Šta bilo koja od ovih pesama radi na ovom albumu?
Pa ne, ali kao već je neslično, je kao okej, okay, ali ovo nema veze ni sa čim. Super pesma, ali u sklopu ovog albuma nema smisla. Nema veze, da, nema veze sa životom. Kako ima lep, čist thriller. Također i pitanje, zašto Marija toliko forsira tu kafansku, da ne kažem straight kulturu? Draga, ajde malo do XL-a. Kako misliš kafansku? Sa ovom pesom ili inače? Sa vibe-om cijele njene karijere. Mislim, ti si malo prije pričao kao ona se predstavlja normalno. Ja sad razmišljam, da li to govoriš zato što se ona ni na koji način ne predstavlja kao i nikada ne priča o pravima LGBT zajednice, ljudi u Srbiji ili generalno, jel te? I ona je tipa kao, I'm not like other gays. Pa ne, i onda kao prodavanje svoje priče, mislim, svog imidža, svoje muzike i sve ostalo na te trendove koje slušaju baš straight ljudi. Ali ne straight ljudi, samo kao osobe koje su heteroseksualnog opredeljenja. Pa ne opredeljuješ se ti ni zašto, samo to je tako. Ali za kao straight TM. Da. Kao što postoji gay TM, postoji straight TM. Pa znaš kako, ja, mislim, mi ne možemo to da znamo, ali ja imam osjećaj da je ona samo takva, da nije osoba koja bleju u XL-u i... To be fair, koja... niko ne bleju u XL-u. Pa dobro, ali ne deluje mi kao da je taj tip osobe, da možda zato što je drugačije odrasla, drugačijem vremenu i slično. Sigurno. Ona je okružena drugačijim ljudima, drugačijim životnim stilom i samim tim promoviše ono što živi, a ja verujem da je to to. To što nije uobičajeno za gej ljude sada, ne mora znači da nije uobičajeno za gej ljude od onda. Ne znam šta sam. Ali gej ljudi od onda nisu imali svoju kulturu, baš zbog ovakvih kultura, pa, koji nisu pravili mesta za gej ljude. Ali ja verujem da je ona samo pronašla svoje mesto u toj kulturi, da sad samo uživa u tome. Iako zna da ono, 99% ljudi poput nje ne mogu da uživaju u tome. Vate, dva dana nemate. Che is and Just Like That izbacila album i to je to. Ja sam jako zbunjen. Mislim, verovatno je zato što očekujemo mnogo. Možda ove pesme nisu loše. S obzirom da kao što ti kažeš da ti generalno ne slušaš Mariju. Marija je meni tip osobe koje kao ti ćeš da slušaš njene najpoznatije pesme zato što su te najpoznatije pesme iste kao i sve ostale njene pesme. Samo te najpoznatije su ono za trunčicu bolje pa su se zato i progurale. Mislim, ajmo iskreno, Molitva njena najbolja pesma. Ali... Definitivno. Dosta njenih pesama znam i volim, ali to su te popularne, ali ni jedna odavde mi nije blizu. Bukao, ničemu. Oni niski delovi su previše niski i nerazgovetni, mislim, zbog instrumentala se ne čuje lepo. Šta pa i zbog njenog izgovora, sve je uvek kao da kroz zube, kao toliko je ona kao besna i sad će on tebi tupeva ovako i kao... A ovi visoki delovi uglavnom nisu bili toliko wow. Da. Mislim, u mnogim pesmama ovde ona peva visoko i to je opet za neke izvođače wow. Ali pošto je ono u pitanju, za Mariju Šerifović koja je otpevala onaj deo pred poslednji refren u molitvi gde je držala ton nekih 10 sekundi i pevala ga non stop i radila oscilacije i onda se ubacila u i nebo zna i tako dalje. Kao, da. Znamo šta ume da uradi i očekujemo te vokale. E sad, ja nisam očekivao nikakav drugi stil, nikakav drugi žanr sa ovim pesmama. Iznenadila me ova poslednja pesma, ali samo kao koja je bila poenta ovog albuma. Dolazi ljubav, ona nikad kada ne peva na kao srećan, dobar, lep način o ljubavi, sve je opet mentalitet žrtve, meni je najteže. Da li se sećaš mog grada, odlazi sad kad nam je najlepše, ajde da pobegnem od svih ostalih zato što mi je teško, ja sam drugačija pa je meni teško. Kao, okej, okay, sve ja to razumijem, ali prestani da budeš žrtva u sopstvenom životu
budi glavni lik. Okej, okay, ponekad da imaš niske momente i da same team to projektuješ kroz svoje pesme, ali da, ne možeš baš uvek da imaš isti stav, a pored toga istu muziku, kao nešto se... Nešto mora se promeni. Mada ova posljednja pesma, eto, promenilo se, možda se okreće svojim korenima. Mislim da će možda nastaviti nešto ako da izbaci. Možda ako dobro prođe, vjerojatno hoće. Ne verujem. Možda je to bilo samo kao eto, čisto onako. Što opet ne ide uz album. Kao što si rekao, nema baš smisla. Generalno, koncept ne postoji. Postoji koncept što se tiče vizuala. Da. Nekako su svi spotovi povezani opet sem tog posljednjeg. A postoji koncept... Samo u smislu kako su pesme napravljene na kraju, uvek je strofa, mislim logično, strofa, refren. Možda nekad bude još jedan refren posle toga, ali to je sve nerazgovetno, nisko, ali u isto vrijeme nadrkano pevanje u strofama. I onda recimo malo pojačan refren koji vodi ka ničemu, koji ne vodi nikuda, da. Tako ćemo. Yes. Ili ono, jedan u 10 slučajeva to će odvesti na neki visok moment koji će te iznenaditi, ali i ono, ostavit će lijep utisak na tebe zato što Marija samo prelijepo peva. Ali također je dosadna. Znaš, prije ću slušati nekoga ko gore peva, ali koji će da se potrudi da... Mislim, neću kažem da se Marija nije potrudila, ali koji će da pokuša da uradi nešto drugačije. Koji će da eksperimentiš. Apsolutno, kao prije bi slušao Omegu, nego ovaj album. Razumijem, zato što ovdje jeste sve jako slično. Verujem da Marija ima svoju publiku i da... Da, i naravno. Apsolutno, da. Ono, određena grupa ljudi i oni će ovo slušati sigurno i biti zadovoljni. Što je okej, okay. Da, mi smo očekivali možda. Ali pazi, dosta ljudi ima, da kažemo, svoju publiku. Mislim, evo, mi smo skoro snimali Mimi i danas je u stvari, mi smo trebali danas da snimamo Mimi, ali pošto, jel te, Marija nas prepala jumpscare sa ovim albumom, kao ajde, njućemo. I eto, Mimi ima svoju publiku, ali ljudi sa strane koji ne slušaju Mimi, kada čuju Mimi su kao, okej, okay, wow, ja nisam Marijina ciljana publika, ja sam u ovom slučaju, ja nisam bio kao wow. Njeni vokali, wow. Sve ostalo, ne. Vjerujem da će više ljudi reći wow na Marijinu muziku nego na Miminu. Dobro, to da, da. Ona može bolje, bilo bi super kada bi eksperimentisala i kada bi imala instrumentale koji bi sarađivali sa njenim glasom i pritom koji ne bi bili previše jednostavni isti. Da, bukvalno, znači za sljedeći album, Marija, molim te, skloni sebe od električne gitare, od klavira i od gudačkih instrumenta. Sve ostale instrumente možda koristiš, samo se skloni od najdosadnijih instrumenta koji ćeš... To ti je ono kao Prijovićkin album. Taj album je napravljen i osmišljen tako da je to sve što može da se peva na splavovima, na svadbama, kako god. Gdje ćeš imati nekoga na sintesajzoru koji će moći sve da ti radi, možda nekoga na bubnju koji će da ti kao udara ritam i sve to. To je u suštini Marijin album. Samo, jel te, sa tim dodatim, recimo, rock elementom gdje će biti bubnjevi malo jači i gdje će biti električna gitara, ali to ti je ono najklasičniji band, tri osobe koje će naučiti tri najlakše instrumenta da se nauče, što su sviranje akorda na električnoj gitari, sviranje akorda na akorada, recimo da je to množina, na klavijaturi i udaranje najosnovnijeg četvrtine bita na bubnju. To je samo lagano i dosadno i sigurno, bezbedno. Pa već viđeno. Već viđeno, da, već sve čuo. Opet, dolazi ljubav. Nema veze ni sa čim na albumu. Ja nisam uhvatio ni da je u jednoj pesmi ona rekla dolazi ljubav. Mm-mm. Mislim, možda nam je promaklo ako jeste jebiga, ali eto, znači čak nije ni toliko ubitačan naziv da ti razmišljaš o njemu i sve ostalo. Nema veze sa... Album je veze čak i sa vizualima albuma, ako ćemo već tako. Što dolazi ljubav prema samoj sebi, ali ti ćeš onda da pevaš o tome kako si žrtva i kako ti je najteže. Kao, nema smisla baš. Naziv albuma nema povezanost nikakvu. Ne znam šta je pokušala iskreno. Pesme su okej, okay, nijedna pesma nije loša. Uho, vozi me. Ali dobro, u suštini sve pesme su okej, okay, nijedna pesma nije loša. Ima dosta albuma koji imaju katastrofa pesme. Ovaj nema samo ništa novo, ništa neočekivano. Sve previše slično, samo da izbacila jednu pesmu bilo bi okej, okay. Jednu od ovih osam. Da, pa kao što je Mimi rekla, kao čak i oni ljudi koji su protiv nje su je zanimljiviji nego oni koji su samo neutralni. Ovaj album je neutralan, ne izaziva nikakvu reakciju u tebi i proći će najbolje kod onih vanila ljudi koji ste rekao kao najšire mase koji će slušati ovo. Ocena? S obzirom da nije ništa opet pisala i radila, s obzirom da su sve pesme iste, da je to Marija i da ni vokalno u mnogim pesmama nije bila ništa spektakularna, rekao bih 4.
Teo da kažem 5, ali onda se setio da sam dao Baby Doll 5, koja je radila svoju koja muziku. Koja je radila i eksperimentisala. Eksperimentisala, da. Da li omašila, jeste, ali bar je pa radila nešto. Ja ću morati 3, zato što na albumu tehnički ništa loše. Pa samo da. Ekstremno dosadno. I čim je ekstremno dosadno ne izaziva nikakvu reakciju, bukvalno od maksimalnog broja kao polovinu već moram. Nije radila ništa na albumu i ne postoji nikakav koncept, dakle ne postoji nikakav fokus albuma, znači eto, 3. Znači to je strašno. Pa jest. Kad si kao wow, Marija Šerifović, 3, to jest 4. Kao ništa protiv nje, meni ona ekstremno simpatična. Naravno, da naglasimo, ništa protiv žene. I zanimljiva. Da, i zanimljiva je jako, i opuštena, i hrabra, sve to ekstra. I svakoj čast. Ovako, ali od 1 do 10, Marija, 10. Ali ovaj album, da, mislim, već smo iskomentarisali zašto, ali i to čak ceca decenija, ja moram se vraćati na taj album često. Ono čemu ona peva u većini pesama, mislim, skoro svakoj pesmi na tom albumu, ja nisam proživeo srećom. Svom srećom nisam proživeo to. Ali ja slušam taj album i ja sam kao, da, to se meni desilo. Ove teme o kojima Marija peva, iako mogu da se povežem sa nekim od njih, tipa da se osjećaš drugačije u manjoj sredini, da ljudi pričaju o tebi stvari i tebi samo ono pukne kurac i budeš kao da sve to tačno važi, bio si sa nekim i onda više nisi sa tom osobom i ti patiš i osjećaš se povrijeđeno. Svi su mi prošli, mislim ne svi, ali kao većina nas je prošla kroz sve to i jel te lično prošao sam kroz te stvari, ali ništa od ovih pesama me nije ni na koji način dirnulo. Pa da. Dakle, kontraefekat bukvalno je napravilo. Decenija jeste jako specifičan po temi i po svemu i mnogo je teži, ali mislim da je u tim pesmama tekst drugačije strukturiran. Nije klasično. Svaki stih ima težinu neku, ovde mi nekako nema, zato što je nekako previše jednostavno napisano. Da, ovde je težina jedina u pesmama to što će Marija da peva ikona na zidu. Kao opet si promašio, to je Jelena. A, da, ups. Ne peva je Marija. Top 3 pesme sa ovog albuma, upitnik. Ja mislim da već znam svoje 3. Moj grad, Alo i Ja sam. Ja sam, Idi dok te volim i Moj grad. Nakon slušanja ovog albuma, da li Mariji daješ Pevaj zori? Pevaj zori ili nemoj pjevat? Ja. Rekao bi Pevaj zori zato što... A, lažeš, samo lažeš. Lepo peva, svako ko lepo peva treba peva. Dobro, da li treba da pravi dalje albume? Pa da, nek pravi. Ja, dobro. Ja dajem Nemoj pjevat, pošto ti hoćeš da budeš diplomat uvijek. Nego to što ja ne bih slušao ne znači da treba zabraniti nekome, ali kada je nešto katastrofa, onda hoću kažem nema pjevat. Ja sam Suvi. Ja sam Rudy, I guess. Imam krizu identiteta nakon slušanja ovog albuma. Identiteta. Identiteta. Gde ide? Otišla. Ne, dedo!